Koliko imate zemlju? 9 hektara. Samo sve u pršetija prikupovano, kupeno, zbirano, da ne smo gladni, jako je vodinicat. Pa kome će ostaviti ovo sve? A? Na prokletu Srbiju. Vidite da nema ništa u Srbiju, propada. Srbije propada i to i ne sve Srbije su krivi nego i haj Hitler. Dobro. Germani, nisu Germani pa, nego Guzmani. Imate, ja sam i to ljut. Imate naslednike, imate unuka. Pa imam unuka, ali ja ti malo pre rekao da traži hleb u Umku tamo u Vrenovac. Kome će prepišete ovo? Dobro, a? Kome će prepišete? Srbiji. Dobro, doviđenja. Ajde, šta ne stim, gledam. Pa ne znam kome da prepišem. Ja se čudim kome da prepišem to. Ja volim da ostavim naslednika, ali ko voli da radi. A neko neće da radi. E, kada je drva nasečena tu i višu, nema da uzmu kolice i da uteraju, da, nego ja mora, jedva idem, da uteram ova drva u Sušin, da ti? Ne pada sneg na njih. Dede, drva je se ovo, platio sam da se nacepe. A ko cepa drva? Za pare. Za pare. Ajde, doviđenja. Ajde. Čuvajte se.